Upravo je završen susret u Svilajncu na Bojači, rezultat 2-0 za domaćina. Marko, vaši utisci. Pre svega čestitke domaćinu na pobedi na prikazanom i na jednom, pre svega, izuzetno korektnoj utakmici. Mi smo kontrolisali igru do tog prvog gola, dosta onako korektno mogu reći, ali ono što negde imamo kao veliki problem, to je ta igra u zadnjih 20-30 metara. Bili smo dosta jalovi, bili smo nekonkretni, onda iz naših posjeda dobijamo gol, posle toga smo nekom stihijom probali tu nešto da napravimo, generalno to zadnjih 20-25 minuta od momenta kad smo primili prvi gol pa do kraja utakmice nije ličilo ni na što, jednostavno očigledno da oni ne veruju da mogu ni da se vrate na 1-1, a ne da nešto više naprave, tako da je domaćin nas i kaznio još jednom u samom finišu utakmice, kažem, zasluženo dobio i čestitam. Hvala puno.